Evo, konačno je ovaj projekat elektronke priveden kraju, hvala Bogu, sa srećnim ishodom. Znači, od jedne nezgrapne, ogromne, preteške harmonike, pa da kažem i nefunkcionalne, ostala je ona divna, troglasna harmonika sa kabinom. U principu nova, znači kao elektronka nije upotrebljavana. Eto, kupljena je, stajala je, da bi sada doživjela renesansu. Dograđena je kabina, znači, unutra mehanizam je sav kompletan Guarinijev, sve Guarini. Ostalo je da se uradi dekla, ali bilo je dileme da li zadržati stari registarski automat ili staviti drugačiji, ipak sam stavio onaj od dvojke, što je najbolje nekako legao unutra. Tako da to sada funkcioniše lepo, dekla će se uraditi prema ovom automatu od registara. Nije bilo lako sve ovo uraditi. Sada je sve na svom mestu i sve to radi perfektno. Tunovi su naravno vinči, originalni. Njeni, naravno, oni su ugrađivani tada serijski u te fabričke modele LK Vox. Kompletna je Guarinijeva mehanika. Čak ja mislim da je malo, da su malo ovi metalni delovi ojačani i ovaj, predviđeni za malo grublje eksploatisanje. Eto, to je to. Znači, harmonika je sada u jako dobrom stanju, praktično novom. Nije bilo ni jeftino, ni lako, ali eto, dobili smo odličnu harmoniku.